Gospodine Filipoviću, ansambl Narodnog pozorišta vratio se sa jedne turneje. Pretpostavljamo jako značajno, lepi su utisci. Da, evo da čujemo od vas gde ste sve bili, kako ste prihvaćeni, kako ste prošli, kakvi su utisci, evo sada, ako ste uspeli malo i da slegnete te vaše utiske. Pa prvo, još uvijek nismo utiske sredili, s obzirom da smo se sinoć kasno vratili. Tako da, evo, polako komentarišemo kako sve to išlo. Ono što je bitno, to je da kažem da je ovo velika stvar i za Pirotsko pozorište i za grad Pirot. Retko se ukazuje ovakva prilika da se na jednoj ovako velikoj manifestaciji pojavi pogotovo pozorište iz neke manje sredine kao što smo mi. Ja ne pamtim da je Pirotsko pozorište imalo neku veću čast sem ove što se sada desila. Ove pripreme su trajale još od aprila meseca, tako da smo mi bili spremni na kompletno ovo gostovanje. To je bilo skoro 6 dana, tako da jedna cela mala turneja. Bilo je naporno i fizički i onako i psihički, s obzirom da smo imali veliku odgovornost po prvi put eto na jednom takvom festivalu u jednom velikom gradu, da se pojavimo sa prestolom, koju smo dosta igrali ovde kod nas u Srbiji, ne znamo kako bi to bilo primljeno tamo, tako da smo imali tu dodatno opterećenje, međutim ispalo da je sve dobro. Ono što bi istakao, to je vrlo odlična organizacija je bila. Ljudi su nas tako dobro prihvatili da nismo imali problema ni sa jedne strane, počelo smeštaja pa do tih tehničkih stvari koje smo zahtevali prilikom igranja predstave. Mi smo usput bili i u Budimpešti, bili smo gosti u Srpskom kulturnom centru. U Beču smo igrali 2 predstave vezane. Interesovanje stvarno bilo veliko. Evo da kažem da je bio prisutan i naš ambasador u Austriji sa suprugom i njegovim timom. Vrlo zadovoljni, imali smo poziv od ambasadora da posetimo ambasadu, međutim i zbog naših obaveza mi smo se zahvalili najljubaznije. Nadajući se da ćemo možda još neki put da se vidimo u Beču. Zatim smo se vratili do Novog Sada i bili smo gosti u Mađarskom pozorištu u Novom Sadu. Isto odličan prijem, lepo su nas ljudi tamo i dočekali. Predstava je bila izvanredna, bilo je dosta ljudi, tako da smo i tamo ostavili utisak, jedan dobar. Ono što generalno, a to je da su mnogi bili iznenađeni odakle iz jednog takvog malog mesta, uslovno rečeno, ovako dobra predstava, dosta na savremen način urađena i otkud mi u toj celoj priči. Tako da mi je pa to i dodatno dalo neke snage možda za naredne neke projekte koje će imati. Eto, toliko od mene.